Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Nataša Hartweiger, ja sam profesorka nemačkog i imam 15 godina iskustva u podučavanju. Kao licencirani ispitivač za GT i TELK ispite, danas vam govorim o tome što znači to uopšte A1, A2, B1, B2 i šta se očekuje od tebe na kom nivou. I neko će verovatno reći, zašto uopšte postoje ti nivoji kad je onako pre bilo baš super? Kažem, na primer, imam osnovno poznavanje nemačkog ili engleskog, to napišem u CV-u i to bi bilo to. Ali kada smo mi sami procenjivali sebe na kom smo nivou, mogli smo sebe da pocenimo ili da precenimo. I zato je pre izvesnog broja godina smišljeno da postoji evropski referentni okvir. Taj evropski referentni okvir podrazumeva da je poznavanje jezika opisano na određeni način da to može da bude merljivo i da možemo da procenimo i mi sami, a i da nastavnici i testovi mogu da procene na kom se nivou mi nalazimo. Dakle, imamo A1, A2, B1, B2, C1 i C2. To su nivoji za evropski referentni okvir, dakle to važi za sve jezike, ne samo za nemački. Ja ću vam danas govoriti šta konkretno to znači za nemački jezik i šta se od vas očekuje na kom nivou. Jezik ne podrazumeva samo govor, podrazumeva i razumevanje slušanjem ili razumevanje kada čitamo neki tekst i naravno veština pisanja. Vrlo često može da se desi da smo mi na potpuno različitim nivoima u svim ovim veštinama. Naprimer, neko može da govori prilično dobro, a da je u pisanju ne tako sjajan. Naprimer, deca koje su gledala crtaće na nemačkom su odlična u razumevanju i u govoru, ali vrlo često imaju problema sa pisanjem. Ali, mi ćemo se danas pozabaviti pre svega govorom, zato što pretpostavljam da je to negde i najinteresantnije i najveći strah ljudi imaju od govora i od te komunikacijskog dela, dakle od dela šprehe na ispitima. I da bi vas umirila, da prosto znate šta se od vas očekuje na kom nivou, danas vam pričam samo o tome, dakle govorimo samo o šprehen. Na nivou A1 se od tebe očekuje da znaš da se predstaviš, da znaš da postaviš pitanje, da znaš da odgovoriš na pitanje, da znaš da uputiš neku molbu i da reaguješ na tu molbu. Šta to u prevodu znači? Naprimer, ich heiße Natascha, ich bin 40 Jahre alt, ich bin geschieden, meine Hobbys sind joggen und Sport machen und so weiter, also nekoliko informacija o vama. Ili, na primjer, postavljanje pitanja, na primjer, was machst du am Samstag? Ili, na primjer, gib mir bitte den Apfel. Gib mir bitte den Apfel, daj mi molim te tu jabuku. Hier, gerne. Evo, izvoli, rado. To su neke konstrukcije koje se očekuju na nivou A1. Ako pogrešite ovo ins, kino, pa da li je zum, ins, in, di, sve ono što muči ljude na nivou A1, zaboravite, nikakav problem. Na ispitu zaista to još uvek nije nikakav problem. Od vas se na A1 nivou očekuje da vas neko razume, što znači ako biste rekli, na primjer, daj mi ta jabuka, svako bi vas razumeo šta želite i to se za A1 nivou podrazumeva kao sasvim dovoljno. Na nivou A2 se uči svašta. I tu kreće strah. Ja generalno najviše volim da predajem A1, tad se ljudi uvek raduju, motivisani su, krene nešto i vide da svašta znaju. Na nivou A2 je spakovana skoro cela gramatika, sve što postoji u nemačkom što je komplikovano na nivou A2 i najčešće ljudi tu odustanu i budu prilično deprimirani jer ne misle da se neki napredak desio baš u ovoj kompetenciji govora. Na A2 se uče i one zavisne rečenice da je glagol na kraju, pa perfekat sa razdvojivim, nerazdvojivim prefiksima, deklinacija pride vas, sve je tu. Ali se od vas opet ne očekuje da to sve znate da primenite. Pa neko će onda pita zašto učimo onda to kad to ne treba nas za ispit? Zato što nemaju svi ambicije da izađu na taj ispit. Neko želi da ide do nivoa naravno B2, C1, C2 i potrebno je da ima dobru bazu. Što znači da vi koji se spremate za određeni ispit u ovom trenutku i brzo i želite odmah da se pripremite za taj ispit, zaista možete mnogo toga da izostavite ukoliko žurite recimo za ispit A1 ili A2. Naravno, ukoliko želite da idete dalje, bit će dosta rupa i morat ćete onda kasnije da se snalazite na nekim višim nivoima, ali ako je cilj ispit, izvolite. Na nivou A2, šta se očekuje kod dela šprehen? Očekuje se da znate da govorite opet o sebi, ali malo opširnije, recimo nešto opširnije nego na nivou A1, ali opet su tu teme koje se tiču vas.
na primjer o vašem stanu, o nekom putovanju, tada već bi trebalo da koristite perfekat, ali to naravno ne znači da tu ne sme da se napravi nikakva greška, haben, sein, gefahrt, gekommen, te tipične greške koje se prave prilikom građanja rečenica u perfektu, takođe još uvijek je tolerantno, izgubit ćete vi tu po neki poen, ali nećete sigurno zbog toga pasti ispit. Na nivou B1, osnovna razlika između nivoa B1 u odnosu na nivoe A1 i A2 jeste da na nivou B1 treba da govorite iz neke druge perspektive, ne samo iz sopstvene. Znači, recimo, treba da govorite da li ste za ili protiv pušenja na javnim mestima. Što podrazumeva da ipak morate da imate širi spektar vokabulara koji ćete koristiti da govorite o stvarima koje su za ili protiv. Isto se to dešava i na nivou B2. Pa će neko da pita koja je razlika onda između B1 i B2 kad je skoro sve isto. A razlika je što se na nivou B1 greške još uvijek prilično tolerišu. Dakle, svašta tu možete da petljate, još uvijek i zavisne rečenice, ne stavljate glagol na kraj, gramatički se svakako možete da petljate još uvijek. Prilično je tolerantno, dok kod nivoa B2 ta tolerancija nije na tako visokom nivou. I nivo B2 je možda prvi nivo kada vi možete da dobijete odgovor na ono pitanje a kad ću ja moći da se sporazumem sa nekim Nemcem? To je nivo zapravo B2, kada možete da razumete i kada možete vi da govorite sa nekim maternjim govornikom. I tu je jedna problematika zapravo. Engleski je tu prilično lakše. Mi najčešće engleski govorimo sa nekim kome je engleski takođe nematernji jezik i onda se i lakše sporazumevamo pošto i tom nekom drugom vokabular nije na maternjem nivou. Nemački najčešće pričamo sa maternjim govornicima, tako da je ta problematika onako zastrašujuća, ajde da kažem, ali savladiva. I tek na nivou B2 recimo da možemo zaista da vodimo komunikaciju sa maternjim govornicima. C1 podrazumeva da znate praktično sve, ali da još uvek možda negde tražite neku reč, da ne možete da je se setite. I još uvek nije na nivou maternjeg govornika kao što je to C2. C2 podrazumeva da znate sve. Podrazumeva da imate jako širok spektar vokabulara na raznorazne teme, što je ponekad diskutabilno da li imamo i na maternjem jeziku. Dakle, C2 je jedan prilično zahtevan nivo. Neke škole su te nivoje još podelile, pa imate A1.1, A1.2 i tako dalje, ali to je sad stvar kako će određena škola jezika, na primjer, da koncipira svoj plan i program. Ono što kaže referentni okvir jeste A1, A2, B1, B2, C1 i C2. A ja vam držim palčeve da svi dođete bar do nekog B2 nivoa i da to bude sasvim dovoljno za komunikaciju gde god da ste i na kom god jeziku da razgovarate. Do nekog sledećeg videa vas pozdravljam i čus!